I pozdrav ljudi, sa vama je Zoki. Dakle ljudi moji, danas reakcija ponovo, lol. Ko ti još to gleda, Zoki? Pa niko, druže. Ali opet ajde, da bude kao neka reakcija, jel? Znači, Luxonja, brat moj, izbacio novu pesmu sa Leonardom, zove se Cash. Za 4 sata ima 11.000 lajkova, 337 dislajkova i skoro 40.000 pregleda, tako da hajde da čujemo šta je Lux, brat moj, rekao za pesmu. Tako da to je to, ostavite like, share i subscribe i uživajte u reakciji. Edit mi se za sad sviđa. Leonardo 47. Unanana, čuvam je ja. Sa tobom letim, sa tobom padam, ona to zna. Pao je mrak, noćas bežim iz grada. Ulica pamti korake moje svakoga dana. 200 na sat, odlazim ja. Hilton hotel, Coco Chanel, ostaje drag. Kokain, mon ami. Druže, iskreno, pesma me ni malo ne vozi kao Prokleti Balkan. Znači, doduše, ajde da kažemo da je ovo neki next level pesma. Neću nikog da prozivam, mislim, pesma ko pesma, jeste ona dobra, ima beat, ima dobar tekst, sve to full zvuči, ali ne vozi me toliko kao Prokleti Balkan, da se razumemo. Sotona drug, večno je tu, dolazi. Puni se klub, svi su za tu. Murija prati, plava su svetla, postajem lud. I prolazi sve, zaboravljam se. Ne pamtim ime, kako se zove, sorry babe. Opa. O, edit je, pa da kažem, ajde za neku 10, sviđa mi se. Znači, sve u fullu GTA petice, ti žanrova igara, znači GTA franšiza je bukvalno, ali najviše na GTA 5 se oslanja zato što je to skoro najnovija GTA igra, jel? Dok ne izađe šestica, tako da sviđa mi se ovo za sad, samo što kažem, pesma ne vozi, sve ovo ostalo je dosta dobro. Druže, gde nađete ove ribice da ja mogu da snimim spot s nekom? Aj dajte mi broj telefona, kralj. Svaki dan bez, pa sam tvoj milioner. I rekli su ne, da prestane. Biseri zlatni, danas na stolu brojim cash. Nije tu, kaje se. Jedna druga znaju da ja brojim cash. Nema problema. Lux kao i uvek, brat moj pokida, brat, pokida. Uz mene stoji ekipa jaka kad mi treba. Dovoljno je, čaše dve. Panika svetla, blicevi ne znam odakle. Izluđuje me kao pre, nemiri moji ne prolaze. U noćima mojim sanjao sam keš, jedino što me smiruje. Dosta dobar flow od Luxa, mogu da primetim. Znači, njegov neki deo, da kažemo, vozi, ali bukvalno cijela pesma kao Prokleti Balkan nije ista, tako da nikog ne osuđujem da se ono razjasnimo. Znači, pesma je po meni jako dobra, ali ne vozi kao Prokleti Balkan. Adrenalin, mon ami. Vodim se, opet sam. Glava mi puca, dilidin kucam svaki dan. Deja vu, brojim cash. Deja vu, brojim cash. Ovo je najjača edit za sad, gledaj sad ovo. Svi su za tu. Svi popadali. Murija prati, plava su svetla, postajem lud.
Sviđa mi se ovo, znači, edit je bruka, brate, znači bruka. Ne pamtim ime, kako se zoveš, sorry babe. I vraćao si tu uz mene. Svaki dan Benz, pa sam Fordović milioner. I rekli su ne, da prestanem. Biseri zlatni, danas na stolu brojim keš. Mislim to isto. No, dosta bez ičega. Opada. Da se odmah razumemo. Pesma kao pesma, dobra. Spot je odličan. Ali zato ne vozi me toliko kao Prokleti Balkan, tako da ću dati jednu 8 za mog brata. Tako da, to je to što se tiče ovog klipa. Ako ste uživali, lajkujte, subscribeujte se, šerujte. Najverovatnije da se gledamo opet večeras na Among Usu, a do tada imate veliki pozdrav.